kako treba da radiš. To je kako se vidiš sada. Ne, ne znam. Što ti kažem da si? Tu. Da, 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 da. Tu. Bitno je da si ti vidio što si vidio. To je bio na prtici. Ne, baš mi se sviđa to što spavaš. Ali popadi više od 1000 reči. Sutra da me pitaju za njega, pritom što me voli, uvo neću taj voliti. Ne, da me pitaš, nemoj ti da pričaš, ti pričaš sam i sutra će me pitaju, ja sam što. A da, izvini, poslije ćeš da kriviš mene što. Pa, tako je, tebe niko neće da pipne, razumeš, a mi meni da je. Ja sam zašto ću onda kao beli mačić. A dobro, okej, kapiram, dobro, ali... Ja sam sam svaki. Ne, nisi sam, ako si zaštićen, pravo si. Zet, ide ovo. Da, ja možu kada ti kaže da li ti žalim ti da vata za sise kad da se... Oooo, da, za četiri sise sam vatu. A vidio, ja sam ima sve vatu. Ovo je glupost. To jest ne za sisu, nego za dupe. I da gledam kad grberu kako se skita. Pa da ovo, neću sad reći možda... Neću ni ja, upravo se. Možda ti majici? Možeš sve mi pišu. Da ti pišem pojeti? Prozor. Po prozoru? Pa po prozoru. Šta ako ne mogu da dosleti prozor? Moram, smoram da je prebio. Ajde, daj ti sad. Iš kao vodu kupusu. Da. Prebit ću kao vodu kupusu. Šta su oni